Komšija, ovo ste knjigite se, ja sam došao malo muabe da pravimo, gledaj po na kuća, ti si fati samo čitaj majkom. Ne si učeš škola koga i treba sega knjigi, me nerviraš majkom sad. Abe, komšija, ja ovdje ga čitam za makedonskite herojive, što je pobedila Turska. Kaj herojive Turska može da pobedi? Turska može da go pobedi samo reprezentacija na Amerika u košarka i to ja se sudi. Dobro be, komšija, ti si čuzi da god se delče. Sim čuo, škole god se delče. A Đorče Petra? Đorče Naselba, evo kaj Novica što je pratenik tamo. Ja zborim za Vojvodive čoveče, za komiti. Dobro pa da, od tamo otiše u školu, god se delče, Vojvodivu u školu otide. A za Pitu Gulisi čuo? Pitu Gulisi, kaj je be te? Kaj je te nesu videli ja odam na nego? U Kruševo je? Pa to je Pitu Guli, be, sam bil vatje sa nego, be, kako mi zafrknal te Pitu Guli. Au, majke. Što ti napravo? Mi zafrknal, be. Ja se nego vatje sam bil. Mi se javu jedno sapalju telefon. Vika, alo, Jašar, ja sam rešil da ženim deteto. Ha, vika, majde, Erlija, neka ja se sreća. Da, Pitu Guli. Samo, vika, sam rešil da pukam. Au, majko. On, znaš, imaš je... Tri deći nije jedne dete imaše. I vika, deteta će ženim, ama sam rješio da pukam da ne ima neke pištelće nešto. Znaj, a ti nosiš što imaš doma. Ne, nemam to, ama ja za nego sam ima jedno naganče, ama vika ne. Za maško dete vika nešto da puka silno. Koga izlagam u dvor, šeta, gledam, evo sam ima jedno treštiće malo. Zemam, sećam treštiće, da mu prejam topće. Na Pitu Guli? Da, za žeta, za deteto. Koga izlagam u Meškin kamen gore, koga gledam topćete vrte na kaj mene da utepa, majke mi se. Tebe utepa. Da, be. I od toga ih da mu kažeš više, nećem surate da mu vidim. Ja za nego za svadba, to je mene da tepa. Ne ide, be, tate. Komšo, ja te plašam ja. Dete u Ibiš, kaj ti je? Kazne te je. Zašto je kazneto? Zašto je nesluša, prejedna belja. Dajme, vik nigo da uvidim. Ibiš, dojdi me. Ti vika, ovaže Jovan. Evo ga, prašaj. Zašto te kaznio? Ne go sakam više, bab, me tepa. Go tepam. A majka? I njega, njega sakam i ona me tepa. Pa dobro, kaži me... Ja... Kako sakaš ti? Sakam reprezentacija na Makedoniji, a te nikoga ne tepa. Hvala. Čekajte, da čekajte malo da završem na scena ovdje. Braćo Gige, kako ste mi? Super. Dobro, odlično se položili. Super, ne nasmejate. Kažite mi što novo. Skoro. Ja vidim pošto ne me prašuju. Super, sam se dobar si. Rušću zastane. Rušću zastane. Pa evo, na osmi imame predstava, igrame za aplaus vo Gevgelija. Pa evo, prilika da gi povikame našite prijatelji, gevgelijskata publika, da dojde da je posjeti, da ne vidi so predstavata igrame za aplaus. A moram da kažem deka na 27. april humanitarna predstava u Tetovo za jedan naš rođanin, Vladimir Petrovski, sobirame sredstva i ova predstava Bratvo Sultan Sulemen će sa Jašar, će igrame u Domot na kulturat. Tako, no, povik da site... Humani luđe da dojdat i da gledat presta, da se nasmijat i da pomognat. Nije će, vidimo se vas sigurno. Hvala. Hvala.